Dobar dan, dobrodošli u Karneksovu kuhinju. Mnogi me pitaju koje je moje omiljeno jelo. Reći ću vam, moje omiljeno jelo je mućkalica sa Karneksovim kulenom i piletinom u hlebu. Pokazat ću vam kako se sprema. Šta nam je potrebno za pripremu ovoga jela? Pa pre svega, naravno, pileće grudi, zatim Karneksov kulen, paprika babura, papričica ljuta, paradajz, crni lukac, zatim paradajz pire, šećer, hleb dolazi na kraju, biber, so, ulje, malo ovih zelenih tajnih začina i to bi bilo to. Krećemo sa seckanjem pilećih grudi. Kako sečemo pileće grudi? Pa evo ovako upravo kao što ja to radim. Hop! Hop! I sada na kockice. Hop! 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 Odlično. Kada smo iseckali pileće grudi na kockice, ulićemo malo ulja u tiganj. Pogledajte. Tako. I sipati ove iseckane pileće grudi u tiganj. Evo, ovako se to radi. Jel vidite? Tako. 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 Samo malo da rasporedim da svaka ima svoj prostor, da se ne guraju na bazenu. Dobro. Sada uzimamo Karneksov kulen i sečemo ga debljine 1 do 2 cm. Cak! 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 Iseckat ćemo i njega na kockice. Evo ga ovako. Evo ga ovako, sve to brzo ide. Tako. Kada isečemo ove komadiće kulena i njih ubacujemo u tiganj, neka se kulen druži, lepše je u društvu. Izvolite. Evo ga. Samo da vidim gde mi je varijač. Evo, sve ćemo to malo da rasporedimo. Da vidimo. Ovo još malo neka se prži. Već je finu bojicu dobilo, ali može još malo. Dok se to tu prži, mi uzimamo sada povrće da seckamo. Kako se pravilno seče paradajz? Pa evo ovako, pokazat ću vam. Na polovinu. Onda okrenete i ovako. Capete. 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 Ovaj delić, gde je ova peteljkica, slobodno možete da izbacite u đubre. Kako se pravilno seče paprika? Pokazat ću vam. Ovako. 1, 2, 3, 4 i onda hop, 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 hop. Ovo je višak, to vam ne treba. I na kocke, idemo na kocke. Hop, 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 hop. Dok seckamo, obraćamo pažnju u kakvom je stanju ovo naše što se prži. Zaključujemo da je gotovo i to presipamo u posebno pripremljenu staklenu ćasu. Evo. Jer sve sam spremio da mi bude pri ruci pre početka kuvanja. Jer sam takav čovek. Volim da imam sve pri ruci. Tu je paradajz, tu je paprika, jedna babura. Eto tako. I sada prvo ćemo baciti crni luk koji smo već iseckali. Evo ga, neka zacvrči, neka pusti svoj miris. Obacit ćemo sve zato što volimo crni luk. Eto tako. Uzet ćemo malo i ljute papričice, nju ćemo da iseckamo. Cakete, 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 cak. Još jednu ćemo da iseckamo agresivnim potezima. Cakete, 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 cak. I sve ovo što smo sad iseckali ćemo da ubacimo u naš tiganj. Evo, ovako. Tako se to sve lepo sipa i lepo promešamo. Neka se druže. Da bi mućkalica bila mućkalica, mora sve lepo da se zamućka i promućka i zato u naše povrće ubacujemo ovo ranije isprženo meso.
ubacujemo zatim ovaj divni paradajz pire. Ubacit ću ovako. Tako. Paradajz pire. Ide. Sve lepo kako ubacujem. Ja volim lepo da promešam, da se odmah to lepo upozna međusobno, da se lepo druže svi sastojci. Tako. Zatim stavljamo malo bibera. Evo ga. Tako, lepo. Naravno soli. Evo ga. Ušto ovo lepo izgleda sve. Malo promešam. Ubacit ćemo i jednu kašičicu šećera. Će ovo lepo da bude. I pre nego što poklopimo i pozdravimo se na 20 minuta sa našom mućkalicom, nalit ćemo malo vode, ovako, i poklopiti. Evo ga. Vidimo se za 20 minuta. Mućkaj se ti tu. Da proverimo. Lepo, lepo to napreduje. Dok se naša mućkalica krčka, mi uzimamo ovaj hleb kome smo prethodno skinuli skalp i izdubimo sredinu. Evo ovako. Kad kažem izdubimo sredinu, mislim i bukvalno izdubimo ovo što ima unutra, kako bismo napravili jedan lep tanjir od našega hleba. Tako. Evo ga. To. I poslužujemo našu mućkalicu tako što otvorimo. Evo je. Prelepe boje. Ovako se to radi. Evo vidite. Nije to ništa komplikovano. Samo prespete isti ganja u naš hleb. Tačno sve staje. Ali sam procenio. Ovo sam napravio fenomenalno. Pogledajte kako ovo izgleda. I moje omiljeno jelo, moja divna mućkalica sa karneksovim kulenom i sa piletinom je spremna za konzumaciju. Ako hoćete čak da iznenadite vašeg gosta, možete da poklopite i kažete izvolite, poslužite se. Hvala.